njega, braće, sestre, pomažu Bogu. Bog ti pomogao. Hvala Bogu, evo dokaza da braća mogu da budu braća i sestre i da zajedno nešto radimo. Najveći usud srpskog naroda je što naša 4S znače Srbin Srbina sekirom seče. Nekad ta sekira može da bude reč, nekad može sekira da bude izdaja, nekad sekira može da bude nerad. Od danas nadam se da će krenuti stvari na bolje i ja u ime svih pripadnika četničkog pokreta mogu da kažem da će se naši pripadnici prema drugim organizacijama, ratnogorskim i ostalim, odnositi samo sa rečju Hristos između nas. I očekujem da će i drugi to da prihvate. Nema nama pobede bez slova. Još jednom bih se zahvalio svima i mogu da kažem da u dogovoru i sa Svešteništvom Srpske pravoslavne crkve u Ivanjici i sa našom braćom odavde parastus prerašće u jedan tradicionalni, dostojanstven, kako priliči našem besmrtnom generalu Draži Mihajloviću. Još jednom hvala svima i vidimo se do godine.